Dobrodošli svi vi dragi, budite nam danas blagi. Predstava će biti kratka, kao torta znajte slatka. Sada želim, gosti mili, zadovoljni s nama bili, da vam kažem da smo slatko i za ovo vreme kratko. Od septembra do decembra pribavili mnogo znanja i da će baš ovaj skup pokazati sav naš trud. Pozdravljam vas i ja milo, da bi društvo srećno bilo. Šapnuć vam to je tajna, predstava će biti sjajna. Vaša sreća bit će veća kada dođe tačka sledeća. Pošto smo mnogo vrijedni bili, pesmu za početak smo vam pripremili. Poslušajte pesmu Zvončići, pa zapevajte i vi sa nama, probajte glas. Bodrite nas aplauzom, budite uz nas. Kapu mu je dao tata, deda kaput od prerata. Brkove mu strina stavi, samo mu je stomak pravi. Ja otkrića svoju skrivam, pretvaram se da uživam i ne skidam osmeh sa lica, mnogo volim moga starica. Tu smo blizu na korak do nje. Pesmom naših drugara dozvaćemo je da stigne što pre.
načina neobična. Čućemo nemoguću novogodišnju pesmu koju će nam izrecitovati Lana, Miroslav i Nikolina. Nemoguća novogodišnja pesma. Čim godina stara ode i čim nova dođe, nek čestita ovca vuku i vuk njoj takođe. Čim godina stara mine i novoj ključ preda, nek mravac makne mravaj i mrav mravoje. Čim godina stara klisne, umorna od svega, nek poljubi žabac rodu, a roda i njega. Čim godina stara zbriše, da ne novaj ne smeta, nek lovac makne zecu, neće biti šteta. Nek bar ove prve noći, nek bar ovog prvog jutra, ni mrav, ni ovca, ni zec, ni žabac ne misle na sutra. Nek odlože svoje brige u najbližim depo, nek i njima tog dana bude malo lepo. Vila, Crvenka, pa Petar Pan, Pinokio, Ivica i Marica, Snežana, Teberunga i oni su tu došli kod nas zajedno sa Deda Mrazom razrešimo stvar da jednom i toj dilemi zauvek bude kraj. Iza 7 gora i 7 mora, ispod starog jednog usamljenog bora, u tišini noći, baš nijednoj slična, desila se bajka jedna neobična. Pričao je vetar što snegove čisti, ili kristalne pahulje što sa neba lete, ili je krišom šaputala zvijezda s neba sjajna, rado bih vam rekla, ali to je tajna. Dok ponoć se bliži i pahulje roje, dok svako od vas mašta želje svoje, udobno se smestite uz nečije krilo i pažljivo slušajte šta se čudo zbilo. Crvenka putić, kapica crvena, maminom rukom sašivena. Dok bakici idem i šumom gazim, reče mi mama da dobro pazim. A rado bi koji cveti čubala sa srnom i zekom počavljala, ali sve se beli i nigde puta, ni strašnog vuka što šumom luta. Pa kako sad bakici da se javim, sa njom bih novu godinu da slavim. Koga da pitam, ponoć je svetliše, ili mi se čini, ili neko stiže. Sam kao luta, što šumom luta, hosta bez knjige i kaputa. Nepozuza črčka, ka ostah boska, nešto slažem, rasti mi nos. Vragolan iskren, naivan malo, umalne postah, magare prav. Šta još da kažem, ostalo znate, sada tražim put do svoga tata. Tako mi drvno siće moga, moram da nađem vjepata svoga, da ga usrećim, ostah mu dužan za novu godinu da ne bude tužan. Oprostite, molim vas, ako vam smetam, strah me da sama šumom šetam. Sve mi ovo na jednu zabunu liči, jer se ja vas ne sjećam u moje priči. Sjećam se maćehe velike zlobe, koja mi ponudi otrovno voće. Sjećam se kućice jedne malene, u koju sa radošću prihvati mene. Sad šumom lutam i uzalud gledam, izgubih svojih patuljaka 7, ni traga ni glasa kućica crvenog krova, bit će to tužna godina nova. Tužnija ne može biti. Plašim se ponoći i neću to kriti. Čarolija sva u trenutku će stati kad otkuca sat 12 sati. Od svega ostaće cipela malo, od svega što dobra bila mi dala. Da sećam se krišom na sate sreće, jer ovde me princ nikad naći neće. Ah, možda u šumu poslaše mene, maćeha zla i kćeri njene. Šta mi ostade osim da žalim, ni novu godinu neću da slavim. Da se šalite, kukate i žalite. Bio duži ili kraći put do kuće, ja ću naći. Izgubljenoj dečici treba čvrsta ruka, jer ih traže gusar i kapetan Kuka. Brinut će se Bendi i deca mama Mila, i zvončica moja, mala ljubka bila. Ne dođu moram naći pre novog dana, svi čekaju mene, hrabrog Petra Pana. Zato brzo letim iznad onog bora, od ozgo se staza ili put, neka videti mora. A žao mi je ni puta ni prečice, vidim samo tragove izgubljene dečice. Lepo nam
bilo na ovome bregu, klizali se, grudvali, igrali na snegu, napravili sneška pahuljice pratili i da smo zalutali prekazno smo shvatili. Noć nad šumom svila se, sve prekrila tamo, baš je strašno što su deca izgubljena sama. Rado bi se ugrejali, rado nešto jeli, ni kućice od slatkiša danas razveseli. Drvo se čatatan tužan, srce mu se slama. Sigurno se jako brine, jesu deca sama. Izgubljeno u šumi uspred tamne noći, ni godinu novu slaviti bez nas neće moći. Molim vas bez panike i velike tuge. Ipak nismo sasvim sami, dok imamo jedni drugi. Prijateljstvo je važno, ono mnogo znači. Zajedno smo pametniji, srećniji i jači. Lako nadu gubimo pa me mnogo sram. Zato molim zajedno, napravimo plan. Šta se moglo desiti, o čemu se radimo? Da možda u bajkama nije došlo? Ne! Možda smo piškom planirali beg da makar kratko vidimo sneg. Ne! Pitanje što sledi, strah me upitati. Možda su me s decom prestala čitati. Ne! Sanke moje hitre jure kroz nos, spoklala pred decu. Neću smeti doći. Kad napravih ovako zbrku, ne znam ni ja sam. Izgubio susred noći, traži cijeli dan. Da vas ne pronađem, sramota bi bilo. Sreća pa mi šapula, jedna dobra vila. Da vas tražim iza mora, iza 7 gora, ispaljenog starog, usamljenog bora. Oprostite prijatelji što nastade zbrka u svečanim danima, velika je trka. Zato treba praštati, svako može pogrešiti, a zabunu ovu odmah ćemo rešiti. Opraštamo deda mraze, a kako i ne bi, u svečanoj noći svako se obraduje tebi. Mi smo se rastužili što ostasmo sami, pomislili smo da nas više ne čitaju mališani. Prijatelji mili, budite bez brige, zaboravih u paketu, bacite knjige. Slikovnica u paketu, važniji je dar, od slatkiša i igračaka važniji je dar. Sada hitam vama deco, poklon je deli, susret se za vama, uvek od srca veseli, detinjstvo je bajka, mašta, iskrenost, lepota, čaroju tu čuvajte do kraja života. A sada, dragi gledalci, pogledajte malu bajku koju čak i muzika prati.
Once upon a December, Molim vas, dragi naši, sada budite pažljivi. Sledi najgledaniji televizijski šou svih vremena. Drugo peto akciji, odlaženje stare i očekivanju nove godine. Aplauzom podržite i samo uživajte. Draga deco, dragi odrasli, dobro veče. Želim vam ekipa naše i vaše televizije. Svi vi, draga deco, jedva čekate na mrazu, zar ne? On pakuje poklon koje će vam podeliti. Radujmo se. A sada, dragi gledalci, našeg transtornog gosta, bolje reći gošću, predstavit će vam dobro poznati i svima, dragi voditelji, Devko Sigurd. Dobro večer, guten Abend, buonasera, želim svima izrađenje za večeras. Dobro večer, gospođo, stara godina, dobrodošli na našu emisiju. Recite, kako se osjećate sada kada odlazite? Imate neki savjet koji bi koristio vašoj naslednici ove godine? Ko kaže da odlazim? I nemojte da vređate. Nisam je baš tako stara. Koliko sam vremena provela u salonu za ulepšavanje? Pa plastične operacije? Gde su mi bore? Nema ih. Da li mi je kosa seda? Nije. Pa šta još hoćete? Ali kako da vam kažem, vaše vreme je isteklo. Dolazi nova godina. To ćemo tek da vidimo, ne dam se ja tako lako. A u ostalo, navikla sam s vama. Priznajte, nisam bila tako loša, zar ne? Ali madam, ne možete tako, znate. Svi znaju da stara godina ustupa mesto nove. I vi ste bili novo. Sećate li se kako su vam doček pripremili? Sećam se, naravno, to je bilo nešto neviđeno. A sad ja da čekaju da odem. To nije fair. Hvala što ste bili naš gost. I tako, dragi gledalci, za nekoliko trenutaka naš studio stići će nova godina. Evo, samo što nije. Budite strpljivi, dragi gledalci. Šta nema smisla, na šta li će ova haljina, zar ovakva da se pojem? Znam ja čije je ovo maslo, one stare nove godine, ko će da mi napakosti? Nećeš, matura, i ne treba mi haljina, može i ovako. Ćao svima i dobro vam došlo. Ovaj model koji nosim možete kupiti u butiku Zima Sana. O, tako mi je drago što vas vidim i gledalci se raduju. A sad bih vas zamolio da nam kažete šta ste na pripremi. Oda sa zadovoljstvom. Snijeg, vetar, kiša, pa opet snijeg, sunce, malo hladno, malo toplo, 5 jaja, 250 grama šećera. I još šta je ovo? Izvinite, molim vas. Evo. Grmljavina, vetar, pa suša, bela muda kratka, bela čizmice. I još šta ovo znači? Ko mi je smišao izveštaj planove? Znam, ne treba niko da mi kaže. Ona, znate koja, neću na ime ne spomenem. Gospodine Dinko, bilo mi lijepo s vama, ali žurim. Znate, konferencije za štampu snimaju prijemnike. Au ljudi, što je ovo? Stara neće da ode, a nova se ponaša kao hollywoodska zvezda. Gospodine, postavite. Ajde. Zar ne vidiš, ovo su pohuljica, a ja sam Deda Mraz. Pozivaš staru i novu godinu, a mene si zaboravi. I ti si mi neki poznati i priznati voditelj. Na šta? Ne ličiš mi ti baš na Deda Mraza. Gde ti je brada? Gde ti je bela brada? Brkovi, sanki, pokloni. Oblio bradu i brkove, a sanke. U 21. veku ja da se vozim sankama, a pokloni, eto to je pošta. Spakujem poklone, napišem adresu i to je to. Slikujem i ja se smiješam i svima lepo. Jingle bells, jingle all the way. All our fun is to ride in our hearts of the sleigh.
raduju snijegu i pahuljama za novu godinu. Hajde da ih pesmom i igrom pozovemo kod nas, pa da mi imamo pravu prazničnu idilu. Naš Deda Mraz je stigao uz pomoć ovih naših pahulja i do Grčke, Francuske i Engleske. Pa vi pogledajte kako se on snašao sa decom širom sveta. Ohoho, ćao svima! Znam da ste me dugo čekali da dođem. Evo stižem iz Laponije. Prešla sam mnoge zemlje da bih svoj deci dostavio pahulje. Sve su mi se zemlje svidele, ali najviše mi se dopala Grčka. Tamo je uvek toplo i ima mnogo plaža. Tamo sam upoznao jednog malog Grka iz Srbije. Naučio je nekoliko reči na grčkom, ali sam ih zaboravila. Oje su, Deda Mrazi, zdravo, stigao si. Oj, sudi mi ti se. Zaboravio sam one reči, podsjeti me. Hvala si kaže, Karistoka imena se kaže sad. Hvala se kaže, Karistoka, a dobar dan se kaže Kalimera, kako ti se dopala Grčka? Mnogo, bio sam svuda. Atina, Solun, Nekori, Lefkada. Kako se kaže srećna nova godina na grčkom? Ευτυχισμένο το νέο έτος! Ευχαριστώ, Δημήτρη. Kako si? Hello, Poli, super. Odakle ti beše? Iz Engleske. A, da, u Londonu. Uvek gledam u sad Big Benu i zato nikad ne zakasnim da podelim svoj deci poklon. Ali sam zaboravio kako se ono beše. Kaže Deda Mraz najbolje. Santa Claus. A srećna nova godina, Happy New Year. Happy New Year, Poli. Sull'armi, che perna napoli, sapessa di bonjour, quanti. Bonjour, perna. O, bonjour, Kami. Kako se kaže srećna nova godina na francuskom? Buon anno. A, da, sad se sećam. Da li ste vi Francuzi okitili onu veliku jelku u Parizu? Misliš na Eiffelovu kulu? Jesmo, naravno. Je najlepša na svijetu. Jesi li doneo poklon? Da, gde su pokloni? Nema. Letos bila Lefkada, a sada pokloni Nada. Šalim se. Nada znači, nadite se. Ako ste bili dobri, bit će i poklon. Bili smo dobri, Deda Mraze. E pa onda da podelimo poklon.
Tebi boli, sam donela uvo. A tebi mami, evo lepo papir. Zašto ste napisali? Thanks. Ευχαριστώ. Merci beaucoup. A sada da podelimo i ostali deci papir. Ali pre toga da čestitamo svima srećnu novu godinu. Drage učiteljice, roditelji, bake i deke, braće i sestre, drugari, srećna svima nova godina! Nadamo se da ste uživali u našoj skromnoj priredbi i da vam je ulepšala predstojeće praznike. Dragi roditelji, budite uvek takvi kakvi ste, jer vas tako i volimo. Razumite nas, a i mi ćemo vas. Želimo vam godinu sreće, zdravlja, uspeha, mira i godinu radosti. Da vam se ostvare svi lepi snovi, i oni stari i oni novi. Da vam se ostvare sve tajne želje, da vas i sve vaše prati veselje, da vam zdravlje bude od čelika, da sva vaša deca porastu velika. Draga učiteljica Sanela, vama hvala za sve što ste nas do sada naučili. Neka vam nova godina bude lepša, bolja i uspešnija. Mislite na nas, jer mi vas, pored učiteljice i djece, zaboraviti nećemo. Ima neko da nisam imala. Hvala puno, divni ste bili. Svaka vam čast, nastavite ovako da budete. Još jednom da se zahvalim svima i hvala na strpljenju, razumijevanju za sve ovo naše i imate divnu decu. Uzela sam samo nešto što je veoma odlično pripremljeno i ja nastavljam tim putem dalje. Divni, divni ste. Nastavite ovako da budete i svaka godina nek vam je što bolja i budite zdravi, srećni, veseli i najbolji đaci. I vi takođe hvala na svemu i srećna vam nova godina. Sve najbolje.